smo možda položili jedan test, ali posle ovoga imat ćemo još jedan test koji je mnogo teži, da opravdamo ovo vaše poverenje od večeras. I zaista ćemo se truditi da budemo bolji ljudi. I nikad nas neće slava pomoći da mislimo da smo ne znam šta koji kurac, nego ćemo se truditi da budemo normalni. To je najvažnije, biti čovjek. Navezite priču dalje, za one koji nisu bili ovdje večeras. Mnogo su se pitali na kraju balada iz voda, a ko je ovo pesma? Ko je ovo pesma na kraju? Ko je ovo pesma na kraju? Ajmo pesma na kraju, ajmo svi!
Sve ste osjetili.